Jao, kakve lijepe kućice. Baš mi se sviđa. Ćao, čao. Ja sam Britney i obožavam roze. Pomeri se, devojko. Bobby je tu. Ćao svima. Ja sam Bobby i obožavam crnu boju. Ona je najbolja. Dakle, hajde da započnemo novi izazov. Ovo je kuća iz mojih snova. Bobby, šta si uradio? Baš si bezobrazan. Ne prilazi mi više. Pa dobro. Ideja. Sinula mi je dobra ideja. Sad ću da ti pokažem. Dakle, ofarbat ću kuću sivo. A zatim uzimam crnu boju. Nacrtat ću grad, zgrade. A žutom ću napraviti prozore. Super. Kako ti se sviđa, a? Britney, šta radiš? Šta te briga? Sad ću da vam pokažem. Gledajte, imam Huba Bubu. To je moja omiljena žvaka. Dakle, stavit ću u kantu sve svoje žvakice. Tako je. A sad mi treba vatra. O, da. Otopit ću žvaku. Cool. Svaka mi čast. Ispale najbolje roze boje. Preliču svoju kuću. Wow, lepota. Kuća je ispala tako slatka. Ups. Spasite me! Izvini, Bobby, a nisam namerno, stvarno. Sad sam sav u ovoj strašnoj roze boji. Šta si uradila, Britney? Pa dobro, prestani. Eto, imam krofnu za tebe. Drži kao izvinjenje. A sad ću nastaviti da ukrašavam kuću. A želim da na krovu budu sve moje plišane igračke. Što više, to bolje. O, da. Prelepo. Ideja. Hajde da ukrademo jednu igračku od Britney. Kako smešna hobotnica. Šta? Bobby, kako si se usudio da ukradeš moju igračku? Vrati i više ne diraj moje igračke. O, jadna hobotnica. Britney, baš ti bezobrazna. Tačno. Imam kapice. Sad ću ukrasiti krov sa njima. Da, ovo baš podsjeća na bodlje. Eto, što? Jedna nedostaje. Tačno, ona mi je na glavi. Sad je savršeno. Da. Gdje je moja igračka? Našao sam je. To je moj cool auto. Najbrži je. Gledajte. Kako juri, cool. Došla mi još jedna ideja. Sad ću zalepiti autić na kuću. Odlično. I dodat ću još nekoliko. Eto, treba mi što više autića. Svaka mi čast. Gotovo. Ajoj, a ja ću napraviti narudžbinu. Uskoro bi paket trebao da stigne. Eto ga. Super. O, da. Ups, ovo je bolelo, ali nema veze. O, da, to su trake. Tako su lepe. Sad ću ukrasiti svoju kuću roze trakama. Lepota. A sad mi treba roze tepih. Eto ga. Tako je mekan. Stavit ću ga ispred kuće. Divno. Moja kuća je savršena. Strašno. Moja kuća će biti bolja. Šta radiš? Stavljam ovdje klupu, a ovdje ubacujem cveće. Tačno. Hajde da snimimo video. Zdravo, moji pratioci. Kako vam se sviđa moja nova kuća? Odakle ovdje klovn? Bobby, šta radiš? Stani. Ušla si na privatnu teritoriju moje kuće. Vidiš ovu ogradu? Ne smeš da ulaziš kod mene. Pa dobro. Smislila sam. Uzet ću disko kuglu. Tako je lijepa. Sad
seći motornom testerom. Odlično! A sad ću rasporediti sve po teritoriji. Lepota! A dakle, tu ću staviti platno i mogu da crtam. Ja sam prava umetnica, ako niste znali. Što? Ona još i crta? Užas. Meni će trebati roštilj u dvorištu. Odlično, ali nešto nedostaje. Tačno! Hajde, donesite mi energetska pića. Hvala. O, da, obožavam to. Dakle, napravit ću stolicu od gaziranog pića. Cool, ispalo je baš super. Još malo. Super, stavit ću jastuk i eto. Britney, jesi li vidjela? Samo nemoj da zavidiš. A vreme je da ispržim pljeskavicu. Stavljam je na roštilj. Dakle, a sad ga treba zapaliti. Koristit ću specijalne šibice. Da, uspjelo je. Ubacujem unutra. A sada čekam. O ne, nešto nije u redu. Bobby, koji si ti, Baksus? Kako si smešan? Šta? Kako se usuđuješ da mi se smeš? O, tačno. Sad ću baciti pljeskavicu u tvoj crtež. Eto ti. Što si uradio? Upropastio si moju sliku. A, Bobby, neću ti to oprostiti. Sad ću te prebiti. O ne! Jedva sam pobegao. Jao, sad sam prljav. Fuj, moram to da popravim. Tako je bolje. Dakle, vreme je da ukrasim ovu dosadnu sobu. Na pod ću staviti tepih od slagalica. Da. A zidove ću ofarbati iz blastera. Ova žuta boja je prelepa. Cool. Dakle, a tu ću okačiti police. Lepota. A sada ide najzanimljiviji deo. Rasporedit ću sve moje igračke. Tu ću staviti biljke, a ovdje će biti neonska rasveta. Uključujem. Lepota. O, hajde da napravimo sto ovdje. Ovdje ću staviti konuse, a ovdje kantu. Na vrh stavljam radnu površinu i eto. A šta dalje? Točno! Trebaju mi posteri. Baš su brutalni. A? Šta je Bobby uradio? Užas! Sa mojim slikama će biti lepše? Da? Eto! Šta? Ne! U mojoj kući neće biti ničega što je vezano za Britney. Bacit ću sve njene fotografije. Užas! Eto! A dakle, treba osvežiti šminku. Kako sam lijepa! Ali šta da uradim u sobi? Tačno! Počet ću sa podom. A neka ovdje bude mekan i travnjak. A tu ću rasporediti jastuke u obliku cvjetića. A, preslatko! O, tačno! Ovdje treba staviti police. A na njima ću rasporediti sve moje omiljene stvari. Kako divno! Dakle, a ovdje ću okačiti roze zavese. A tu ću vezati mašnicu. Kako lijepo! A šta još dodati? Tačno! Ovdje ću staviti još polica. A na njima će biti moja kolekcija lutaka. Obožavam lutke. Da, svaka će imati svoje mjesto. Divno. Prezadovoljna sam. Još jedna ideja. Uzet ću kutiju. Tako je sjajna. Na vrh ću staviti kutiju od Chanel. A
Na to ću staviti radnu površinu. To će biti sto. A na sto ću staviti akvarijum. Napunit ću ga ne vodom, nego bombonama. Da, cool! A još imam ram za sliku. Hajde da napravimo modernu sliku od lizalica. Uspela sam! Moja soba iz snova je gotova. Cool! Gledajte! Hej, Robine, dođi ovamo! Zdravo, druže! Šta si doneo? Yo! Zdravo, zdravo, šta je to? To je boombox, jeli? O, da, ova muzika je predobra! Vidiš šta imam? Hajde da pojačamo tvoju muziku mojim zvučnikom. Da. Ova muzika mora biti još glasnija. Ludilo! Zašto se moja kuća trese? Da li je ovo zemljotres? O ne, to je Bobby. Halo, momci! Ne smete slušati muziku tako glasno? Mislim, bez mene ne smete? Ja imam gitaru! Obožavam da sviram! Jo, druže, zašto nisi rekao da ti je komšinica tako cool? Dođi kod nas! Hvala na pozivu! Halo, imam ideju! Hajde da se slikamo! Treba svima pokazati da smo sada prijatelji! Hajde da se zabavljamo zajedno! O, da! Obožavam vas!